Ali važno da su pljuvali u tanjir iz koga su jeli. Što živjeli od američkih kredita, od čega drugog. I kaže, pa čekajte ljudi, ajde da se sporazumemo. Pa to je, koja je to laž bila? Pa pazi, ona je u Koreji, koga ja podržavam zato što je protiv Amerike. Ali pazi, taj čovek, kako tamo živi, pa to je sramota, bre. Taj čovek ne jede ništa iz korejske zemlje. To niče u Koreji. Pazi, to je parazit kapitalizma, takozvanog. Kao što su bili i ovi naši, Tito i kompanija. Pa Jovanko je poručivala trešnje, čoveč, avion je donosio iz Japana. Bilo besno ako nema trešnje, kad dođe sezona. Avion kasni, lom je pravilo. Za ovoga se sve iz celog sveta uvozi, najkvalitetnije. Znaš koliko se basnoslovno plaća? Jedna flaša vina 0,7, kod njega 2.500 evra. Mora da bude sve vrhunsko. Pa i on Musk to nema, bre, na svom stolu što ovaj ima. On je milijarder, nominalno njegove su pare, ili tako? Ovo živi na račun cele države, čoveče, Koreanci, kako žive, to niko ne zna. Ja samo znam da je to laž, kad stalno pričamo vlada glad, znaš, crkavaju od gladi. Tako su govorili i u SSR-u za zapad. I u vreme Hruščova. U Americi idu kao odrpani kosturi. Od eksploatacije nemaju šta da jedu. I kad je ovaj 56. godine prvi put došao u Ujedinjene nacije i kad je iz kola prema Ujedinjenim nacijama video narod na ulicama, da je normalan, normalno pa i lepo obučen, da su ljudi veseli, kažu svedoci koji su bili s njim koli, dobio je nervni napad. I oni su bili žrtve te propagande. On je vriskao. Pa nama su pričali da su ovde kosturi na ulicama, da se jedva kreću. Pa nije tačno, jer vidite ovo. I oni su verovali. Tako pričaju u Pjongjangu crkavaju od gladi. Nije tačno. Ali kako žive Koreanci? To znaju oni koji su tamo bili. Ali da ovaj ne živi normalno, pa to je jasno. Pa čoveč, on sedi na klozetskoj šolji od čistog zlata. Pa šta ćemo to, jevo, tej. I on je sad graditelj komunizma. Spašava ga to što je od Rusa dobio taj transkontinentalnu raketu. Inače bi ga samleli. Ali pazi, kad ti vidiš da neko živi tako kao Neron, kao Tito što je živio, $1.000.000 dnevno su bili njegovi troškovi. I sad kaže, da, on tako, treba tako. I on ima, koje zasluge on ima? Šta je uradio? Komunizam mu je nazadio Srbiju za 100 godina.